generalni sponzor emisije Nodol. Jano, što si odlepila kuku, lele, šta je? Pobedi vazduh, pobedi zemlju, pobedi vodu, postani vitez iz blata. I došlo vreme za naše vitezove, za nove takmičare, za nove avanture, za nove padove, za novu zabavu, za novu epizodu. Dobar dan, živi... Priče ima puno, vremena je malo, tako da prelazimo na našeg sljedećeg takmičara koji zatvara, nažalost, ovu emisiju. Takmičar, naš sljedeći takmičar koji zatvara današnju emisiju, studira bezbednost i on će se brinuti o našoj bezbednosti, prvenstveno o mojoj. I kad budem došao na snimanje, svi ćete moći da je vidite. Riba koji zove. Moj pas je žensko i zove se Jan. Ja sam Dragan Stamenković, tam ima nas 4 u kući. Motiv prijanja, osvajanje stana i takmičenje. Riba koji zove. Mislim da mogu da pobedim i prepreke su zanimljive. Riba koji zove. Dolazim iz Ostružnice gde su vitezovi pravi. U ovom takmičenju moja pobjeda će se slavi. Na našu neopisivu radost nestalo u nepoznatom pravcu. Tako da smo sada sami. Žarko, možemo da pravimo pakao. Možemo da pričamo puta 3. A sljedeći takmičar dolazi nam poput kinološkog sudije. Fakultet bezbednosti. A sada, evo, naše nove voditeljke. Evo, Jana. Samo da vam kažem da vaša nova voditeljka Jana ima isti broj kilograma kao vaša stara voditeljka Bojana. Tako da nije ni čudo što me tako pukla. Super ti je, Jana. Pa jest. Jel jede mnogo? Evo, zahvaljujem se komplimentu. Jede dosta. Jede dosta. Jede baš dosta. Čekaj, Jana će tebe da prati, jel tako? Jeste, pratit će me pobjede etape. Pobjede poligona će me pratiti. Ajde, vidimo i to čudo. Jano, u što ćeš latka? Ajde, ništa. Si spreman? Jesam spreman. Hoćeš, ti pričuvam Janu, bolje ne, a? Bolje ne. Studira fakultet bezbednosti i zbog toga je odabrao Sopa kao omiljenog psa. Dobro, 3, 4, pozor, pali, sada! Evo ga, Dragan. Stamenković malo ima problema kod odraza, ali dobro da ga nije napala neka zarasa. Kog tipa? Ali prilikom odraza ostao je čista obraza. Evo ga, evo, Jana upravo prati šta radi njen vlasnik i gazda. Jana je inače Sop, srpski odbrambeni pas. Evo. Plaši se možda. Dragan Stamenković po principu starog proslavljenog kantautora Ibrica Jusića nigde ne ide bez svog psa. Tako je, i Dragan Stamenković, inače braća Stamenković. Univerzitet, on je jedan od osnivača. Da, i on je u stvari unuk od jednog od osnivača. U stvari, tako je. I evo, pogledaj. Inače, pošto Dragan studira fakultet bezbednosti, trenutno je bezbednost na najvišem nivou na poligonu. Nikad nije bila veća bezbednost. Što će nam Dragan, nadam se, i potvrditi. Neverovatno kako se valjci kotrljaju, da li je moguće? Evo ga, prošao je. Evo, rotirajući lokmanji. Dragane, ko je napisao roman Na Drini Ćuprija? Ivo Andrić. Bravo! Bravo! Prolazi dalje. Ajmo, Dragane majstore. Ovo je... Ko je obraziran, je prošao. Ovo je sjajno, Dragane. Šta će nam reći? Minuti. Opa, et. Stvarno ti je Jana donala sreću. Jeste. Minuti... Hvala mi velika podrška. Verujem. Minuti 53 sekunde, odlično vreme. Nisi mi rekao samo, je li ima negde da je zapelo? Nema nigde.
Baš, možda kod Valjka je zapelo malo, ali snašao sam se. Hvala ti puno, vidimo se u drugoj Hvala etapi. vam. Ćao. Ćao, Jana. Ćao, Jana. Žarko, da li sam... Dobro, daj samo da kažemo, da prvo pogledamo kako je Dragan prelazio prepreke, gde je imao najviše problema svi imaju na valjcima, izgube najviše vremena, međutim, čovjek obrazovan, fizički spreman. Izrazito spreman, to smo znali, ali je kao iz topa odgovorio na naše pitanje, čime je zavredio i simpatije nas dvojice. Tako je. Čeka nas još mnogo, dakle imat ćemo preko 300 još takmičara, bit će uzbudljivo, zato pratite najbolju emisiju koju ste ikada gledali, Vitezovi iz blata. Ajmo idemo. Ajde kući me, ja sam polude.